Zdravo, dragi moji. Dobrodošli u još jedno druženje na YouTube-u, jedan live, gde nas je večeras na dve. Tema je podrška. Ja sam se nekako odlučila da radim ovaj live sa jednom divnom damom, tako ću to reći, koja radi reiki, se bavi reikim, živi reiki, i eto, nekako mislim da je ovaj spoj savršen, a ona je gospođica Tanja Živković. Dobro mi došla i izvoli slobodno minut, dva za tebe. Mikrofon je moj, što bi rekla. Tako je, tako je. Dobro veče i dobrodošlica svima koji nas prate. Drago mi je, ljudi moji, da ste ovde sa nama, da sam ja sa vama, da ćemo i večeras provesti jedno lepo veče sa nekom, osjećam, divnom energijom. Primetit ćete vjerovatno, znate ono kako kažu, slično privlači slično, pa tako smo se i ja i ova dobra duša privukle. Nećete mi vjerovati, vjerovatno, da smo nas dve u životu imale jedan razgovor od nekih 10-15 minuta. I ne znam, ja sam njoj isto radila jedan reiki tretman i posle toga se i meni i njoj bukvalno javila ista ideja, kao zašto da ne udružimo naše energije, zašto da ne udružimo naše priče i da vam večeras pružimo nešto onako lepo da podelimo sa vama. I ne znam, nekako vidjet ćete o čemu ćemo večeras pričati. Pomoć, podrška. To je upravo ono što svima nama treba, bez obzira da li smo na putu duhovnog razvoja ili još tragamo za sobom ili još nismo ni krenuli na tom putu, svima nama je nekako potrebna ta podrška, potrebna nam je nekako ta ruka koja će da nam se pruži u momentu kada onako osjetimo da smo krenuli da malo šlajfujemo u životu. I nekako ja mislim da smo svi jedni drugima upravo dati sa tim razlogom, da se nađemo jedni drugima na putu i da pomognemo na bilo koji način na koji možemo. I vidjet ćete, večeras ćemo pričati na koji to sve način možemo da pomažemo jedni drugima. Kako možemo jedni drugima da budemo podrška? Mnogi ljudi misle, potrebno im je ovo, potrebno im je ovo, nisu dovoljno sposobni da oni neko mogu biti podrška. A mi smo tu večeras, možda da vam tu zabludu razbijemo. Tako da večeras će biti puno razbijanja zabluda i nadam se da će vam se dopasti ono što ćete dobiti od nas. Pa evo, može i Jaki da vam kaže kako, na koji način ćemo mi to raditi večeras. Hvala, draga moja, na ovim divnim rečima. Da, zaista, mi smo razgovarale možda 10 minuta, 15, u stvari čak nismo ni razgovarale, samo smo se dopisivale. Znači, to čak nije razgovor, nego prepiska. I mislim, neverovatno je kada vam dođe onaj osjećaj, radite live zajedno. Ne znam ni zašto, ni kako, ali jednostavno te energije se same spoje, nešto vam klikne i evo nas ovde sada. Ja volim jednostavne ljude s kojima se dogovaram u minut, a ne sad ja da planiram, kreiram 50 dana neki live. Znači, to mi je totalno bez veze. Dogovorile smo se bukvalno u 2 minuta. Da li bi želela? Želela bi, odlično, sjajno, bit će fantastično. I zaista je ovako bilo. Mnogo mi je drago jer imamo ovu mogućnost da pričamo sa vama, da pokažemo da je važan taj vetar u leđa u životu. Ta podrška, prihvatanje, sfera života. Naprimer, nas dve radimo energiju, energetski rad. Ali imamo onih ljudi što nisu iz ove sfere. Znači, generalno sve u životu je alfa i omega i savršen krug. Ne postoji nešto što bi mogli da isključimo u životu. Sve je povezano. Ali apsolutno se iako to nekada ne vidi. Izvoli, Tanja, slobodno, ako imaš nešto što bi želela da podeliš, neku svoju priču, pa ću se ja nadovezati.
Hoću, a hoću i da kažem ljudima da slobodno mogu da ostavljaju ovde komentare na YouTube-u, mogu preko svog naloga da se uloguju i imaju mogućnost i da nas nešto pitaju i da nas zasmeju ako tako osete, šta god osjećaju da je ispravno, to mogu da urade. Kao što si i ti rekla, ja jako volim jednostavne ljude. Jako volim ljude sa kojima se onako dogovaraš u minutu kao što smo se ja i ti dogovorile. I šta sam spoznala idući ovim putem duhovnog razvoja sa radom na sebi, spoznala sam da sve najveličanstvenije stvari, sve najvrednije stvari, sve najbitnije stvari su veoma jednostavne. I onda se ljudi zapitaju kao, ali moguće da je to tako jednostavno, da ne znam, neka toliko velika životna istina da može da se svede na dve reči. Naprimjer, koliko snage, koliko energije možete da pretočite u reči kao što su volim te, hvala ti, izvini, molim te, znate ono ho'oponopono tehniku. I tako mnoge tehnike koje nam koriste, a za koje ljudi kažu, ma prosto je neverovatno da toliko jednostavno, a da može toliko dobra da donese. Verujte ljudi, vidjet ćete i uverit ćete se i sami, najvrednije stvari, najbitnije stvari jesu jednostavne. Uživajte u jednostavnosti. Mi ljudi suviše zakomplikujemo stvari, suviše volimo da sve bude komplikovano. Nekako smo zaboravili onu jednostavnost, onu lepotu života. Znate, ono, ljudi se toliko opterećuju ostvarenjem velikih ciljeva i ostvare te velike ciljeve, ali zaborave na tom putu da uživaju u ljudima koje sretnu, u događajima, u onim malim pobedama, u onim jednostavnim, da kažem, malim stvarima. A zapravo sreća je upravo tu na tom putu, u tim malim jednostavnim stvarima. I evo sada radeći i sa energijama i radeći puno sa ljudima, kažu mi ljudi kao, mislila sam da će ostvarenje tog i tog velikog cilja da me ispuni, da me usreći, a kaže, ja dođem, ostvarim taj cilj i ništa. Ništa ne osetim, kao drvo. Znači, jednostavno ljudi na tom putu izgube osjećaj za te važne stvari, a mi hoćemo da vas malo podsjetimo koliko treba da se uživa na tom putu. I hoćemo isto i da vas podstaknemo, videli smo puno tih prepucavanja na Facebooku, na Instagramu, na forumima raznim, evo baš smo i nas dve malo prepričale na tu temu, koliko svi zapravo težimo jednom istom, znači težimo nekom miru, nekoj harmoniji, nekoj sreći, nekom zadovoljnom, ispunjenom životu, a toliko jedni druge u međuvremenu saplićemo, obaramo i činimo sve samo da se to ne desi, da ne dođemo do tog mira i do te harmonije. Koliko smo zapravo kontradiktorna bića, a koliko ne mora tako da bude. Evo, Jaki je vidjela koliko je Facebook prepun negativnih stvari, negativnih komentara. Ja stvarno ne volim da vidim takve stvari. Ne kažem da ne postoje negativne stvari u životu, ali ne moramo toliko značaja da im pridajemo. I onda napiše neku životnu mudrost, nešto veličanstveno. To mi isto jedna prijateljica rekla. Kaže, napišem neki uvid svoj, nešto što bi ljudima jako moglo da koristi, da im pomogne u životu. I dobijem 3-4 lajka. Kaže, a onda izbacim sliku sa svadbe, 1000 lajka, 50 komentara, ne znam šta. Ljudi moji, toliko smo počeli da gubimo fokus šta je zaista važno u životu. A evo, nas dve hoćemo, i ne samo nas dve, ima puno ljudi koji svojim životom, svojim radom žele da ukažu na to i da se polako vratimo ka tim pravim vrednostima. Evo, možeš i ti svoje viđenje na te
na ta prepucavanja i na tu negativnu energiju koja se osjeća. Znači, ja sam bukvalno imala komentara od ljudi koji uđu u neku grupu i napune se toliko negativnom energijom da bukvalno fizički počinju loše da se osjećaju zbog onoga što su tamo videli, što su tamo doživjeli. Ljudi moji, čuvajte se. Vaša duša osjeća, vi jednostavno imate tu moć da osjetite energiju. Ako vidite da vam negde energija ne odgovara, sklanjajte se. Evo, možeš, Aki, i ti da kažeš kako ti gledaš na te stvari. Hvala na ovom divnom izlaganju, zaista. Ja se skoro slažem. Nekako, ti hejteri, ja to volim tako da kažem, ovi što rade stalno dislike, ne rade dislike onome što napišu, osobi koje napišu, nego rade samo sebi. Meni ako nešto ne odgovara ili nije deo mene, a neko je napisao, zašto bi ja to komentarisala i nekoga smatrala da ću da spustim, u stvari meni je to totalno bez veze. Ja imam svoje pravo izbora, svoje mišljenje, ali da nekom sad stavljam da mu ružim taj njegov status mojim nekim komentarom, je realno suvišan tu, mislim, to mi je totalno bez veze. Ja nisam iz te priče. Možda neko jeste, svako ima prava na svoj izbor. Ja ne volim da osuđujem zaista nikoga. Imam razumevanja, ne znam da objasnim koliko, znači to je ono beskrajno. Gledam da sve ljude razumem, da im dam taj vetar u leđa i zato ne volim da kada imam predavanje govorim ja sam sad predavač ovde, učitelj, učiteljica i tako to. Ne, nisam. Ja sam samo došla da obnovim ono što smo zaboravili kad smo se rodili. Znači, prosto, danas je i ovaj divan praznik preobraženje. Ja se nadam da ćete nakon ove emisije da se preobrazite, da jednostavno klikne nešto u glavi, jer te životne mudrosti i ta unutrašnja mudrost je upravo ono što nosimo u sebi. I sada, sva ta zdravstvena stanja koja imamo ili stanja generalno u životu, odnosi, novac ili, ja volim da kažem, novci, pa ne znam, i posao, sve je to od slabog protoka božanske inteligencije, Boga i njegove energije kroz nas. Jer mi sa svojim mislima, sa svojim hejtovanjem svog života, znači ne hejtujem ja tu osobu, znači ne radim dislike toj osobi, radim sebi. Šta me briga šta je neko napisao i da li neko na nekome zarađuje novac? Bitno je ono što ti radiš, šta ti radiš. Zato što energetski rad je jedna duhovna razmena u suštini. Učimo jedni od drugih i svako od nas ima neki svoj dar. Ali nije svako da bude, da se bavi energetskim radom. I zaista to mislim. I stojim iza toga da nije svako da se bavi energetskim radom. Nije svako da bude predavač, nego to je sada popularno u ovoj našoj zemlji Srbiji, pa su svi neki predavači, svi, nikoga ni podaštava. Znači ne, nije u tome stvar. Ali ti ljudi ne podržavaju jedni i druge. Meni je jako drago što radim s Tanjom emisiju, znači ona se bavi rikijem, ja se bavim anđelima, znači, ali sve to je energija, da se odmah razumemo. I ja ne mogu da hejtujem nekoga zato što radi, mislim, ne sličnu stvar, ali bavi se energijom. Mislim, dakle mi pravo. Meni je drago da neko stavi lep status, nešto zanimljivo, mnoge stvari i ne stignem da vidim dok uđem na mobilni. Šta vidim, ja to lajkujem. Znači da se meni to sviđa. Ali neću da stavljam neke dislajkove, mislim, to i ne postoji na Facebooku, ali da pišem nešto što, mislim, je skroz bez veze. I eto, bitna je ta podrška. Moja priča, pre neki dan sam nešto energetski pala, ajde tako ću te reći, došli su meni neki moji minuti, neki moji izazovi i ja sam to stavila na Face, zato što kod mene je sve transparentno, ja neću da kažem da sam od onih učitelja, koji su uvek super. Nisam uvek super jer živo sam biće. I ako sam u jednom domenu ovozemaljski anđeo i iza toga stojim. Mislim, to je neosporno. Ali, i onda su ljudi krenuli da se javljaju, opa šta ti, Aki, jesi dobro? I svi su mi bili podrška. I onda jesu napravili da meni rade energetski tretman. Dva puta su mi radili, organizovala je moja drugarica Angie, i meni je to bilo
Wow, hvala ljudi, nisam mogla da verujem, znači komentara, lajkova je bila mali milion u inboxu, šta ti je, si dobro, podrška, šaljemo ljubav. I onda sam rekla, znači Aki, ovo što ti radiš je dobra stvar, ljudi te podržavaju i oni što se bave isto energetskim radom. I hvala vam ljudi zaista, hvala beskreno, hvala Tanja i tebi takođe. Izvoli, kamera je tvoja. Šta sam htjela da dodam na tu temu oko podrške i oko onoga što je sasvim suprotno od podrške. Svi ljudi koji se bave nekom vrstom duhovnog rada, nekom vrstom energetskih tehnika, po meni bi trebali prvi jedni druge međusobno da podržavaju, jer kao što si ti rekla, mi smo pre svega ljudi od krvi i mesa i mi imamo i žute minute i teške trenutke. I ja kažem, baš skoro svi ljudi koji su krenuli malo brže ovim tehnikama duhovnog rasta i razvoja, upravo su imali neke velike izazove. Ali kad kažem imali, to ne znači ti izazovi više ne postoje. Naravno, u toku čitavog života, što smo veći, imamo i veće izazove i veće prepreke koje treba da preskočimo, pa nam je potrebno i više energije. I nekad jednostavno osetite da niste dovoljni samo vi. Bukvalno vam je potrebna ta podrška, to ono nešto da vam neko kaže hajde, možeš ti to, i onako malo i energetski da vas podrži i rečima. I ja kažem, svi mi međusobno trebamo jedne druge da podržavamo na koji god način možemo. Dakle, postoji puno načina na koji jedni drugima možemo da pomažemo i jednostavno svako može da nađe način da bude koristan drugima. Jer ja mislim da zapravo to i razlikuje nas ljudska bića od životinje. Pa čak i životinje imaju taj instinkt da se pomažu u teškim situacijama. A kamo li mi ljudi koji, da kažem, smo kao svesna bića. Žalosno je što ona naša prednost nekad postane naša mana, umjesto da smo zaista svesna bića, mi toliko zagazimo u ono nesvesno, toliko zagazimo u ono blato, u onu prljavštinu, u ono nešto što ne bismo trebali taj luksus sebi da dozvolimo. I vidjet ćete, znači, i na Facebooku puno takvih, ja kažem, i meni se koliko puta događalo i kad izbacim video i kad radim live-ove, da bude puno negativnih i komentara raznoraznih. I ja kažem, u redu, ova duša u ovom momentu nije spremna da čuje ili joj jednostavno ne odgovara način na koji ja prenosim svoju poruku. I to je u redu i ne osuđujem tu dušu, jer znam nekako da svako ima nešto što ga boli, neki deo duše, nešto što mu se ranije dogodilo, nešto što još nije, još neku nezaraslu ranu. I razumem zaista takve ljude, zaista i nikad im ne odgovaram i ne ulazim u tu nisku energiju, u tu nisku vibraciju. Možda ste primetili, ja nikada ne odgovaram na negativne komentare. Ima baš jedna rečenica, kaže, istinu nikad ne treba braniti. Laž je ta koja se brani i jednostavno jeste tako. A vi kad nešto radite čistog srca, mirne duše, sa nekim spokojstvom, nemate razloga da dokazujete da je ispravno to što radite. To ne znači da možda nekad i vi ne pogrešite, ali jednostavno možda je greška koju morate u tom momentu da učinite da biste izrasli iz te greške i da bi mogli da nastavite dalje. I hoću, ljudi moji, da vas podsjetim da možemo i moramo jedni druge da podržavamo. Da jednostavno taj ego treba da bude što manji, da treba da bude pod kontrolom. To ne znači da trebamo dozvoliti nekom da nas bukvalno energetski isisava, iskorišćava i da bukvalno, ne znam, da budemo totalno down. Ne, naprotiv. Ali jednostavno trebamo jedni drugima. To je, mislim da je bukvalno to rečenica koja je možda i najvažnija večeras. Mi jedni drugima trebamo i zato smo jedni drugima dati. Jeste.
U pravu si, ovo što si rekla, neophodno je da razumemo jedni druge i jako je to važno. Jer ja sam negde shvatila u ovom radu da ljudi se u okviru svog doma ne podržavaju, ne razumeju, u stvari ne čuju se šta pričaju i onda meni to zaista baš bude tužno. Reći ću tako, zato što ako kažeš nekom jednom, ej, meni ovo zaista ne prija, nemoj to da radiš, prosto ne prija mi. I on to opet uradi, pa mu kažeš drugi put, treći put, četvrti, peti, i sve sa razumevanjem. Onda se zapitaš da li je ta osoba normalna. Da, zaista, zato što nema tu onda ljubavi. Ja gledam... Da, ako neko nešto izgovori, ako je neko nešto rekao, ko zna šta je njega mučilo u datom momentu pa je to izgovorio, pa se i ne ljutim. Ne razume ovo svako. Se, mi odmah razumemo na početku. Ne razume ovo svako i ne treba svako da razume. Ne može svako da ima otvoren um, open mind. Znači, nemamo svi tu mogućnost da razumemo. Ne da u stvari nemamo mogućnost, ne želimo da se razvijemo, ne želimo da napredujemo i to je apsolutno u redu i uopšte ne treba da nam to smeta. I ako neko hejtuje, ja sam se baš večeras uhvatila za reč hejtovanja, ali dobro, neka bude tako, zato što je to istina, on u stvari ne razume i ne zna drugačije. Ja, kada nešto ne razumem, ne znam, ja pitam. Jer možeš da mi objasniš, ja zaista to ne razumem. I normalno je da pitam ako nešto ne razumem, a ne da se pravimo pametni i svi sve znamo. Ja ne volim instant rad. A znam da mnogi ljudi, kada ja vidim na internetu, rade instant. Meni je jako važno da kada radim sa nekim otkrijem uzrok zašto nekoga nešto muči, a ne sada da rešavam što ga boli glava. Mislim, bol glave u stvari, nego da vidim zašto ga boli glava. Znači, postoji neki razlog. Uzrok je jako važan u životu. Meni je zaista istinski drago da vidim divne duše koje rade sa ljudima i napreduju i one i ti drugi ljudi s kojima rade. Meni je to zaista veliko zadovoljstvo, zato što znam da će ova planeta biti svetionik i da će da svetli. Ne mogu da dam vetar u leđa nečemu što nije dobro. Jednostavno, ja bih želela da ova naša planeta zaista zasija, a ne da se dešavaju loše stvari. Svi su nešto negativno nastrojeni. Svima je nešto teško. Svi... I onda ja da upitam te ljude, pa šta ti je teško? Nemaju pojma. Muči, pa kad krenu da nabraju šta ih sve muči, ja gledam, pa dobro, to i druge muči. Muči, pod navodnicima. Nego to je ugao gledanja na stvari. I onda te određene osobe ne mogu ni da razumiju šta god im ti rekao. Jako je važno u životu da budemo zahvalni i kada imamo i kada nemamo. Zato što smo sa razlogom imali i sa razlogom nemali. Eto. Šta sam još malo pre htjela da dodam. Znate ono kad kažu, ne znam, kad komentarišemo nešto kod drugih ljudi, obratite pažnju, mi često ne obraćamo pažnju ni na tuđe reči, a kamoli na svoje. Ali krenite da analizirate svoje rečenice. Ne gledajte šta je neko drugi napisao, šta je neko drugi rekao. Pogledajte svoje rečenice, svoje komentare i spoznajte nameru koja je bila iza tog komentara. Osetite energiju koju ste poslali kada ste to rekli. Ljudi moji, mi kad mislimo da pričamo o drugima, mi zaista uvek pričamo o nama. I kad to spoznate, onda će vas biti sramota da ostavljate loše komentare, da širite lošu energiju, da zračite loše. Znači, samo obratite pažnju na to kakve reči upotrebljavate, o čemu govorite. Bukvalno, naš jedini zadatak u životu nije da spoznamo druge, da naučimo ne znam kakve tehnike, da ne znam šta. Svrha našeg života je da upoznamo sebe. Ljudi moji,
Znate li zašto smo nesrećni? To vam govorim iz ličnog iskustva. Nesrećni smo dok ne poznajemo sebe, dok radimo stvari koje nas uopšte ne ispunjavaju, dok smo okruženi ljudima koji uopšte nisu u skladu s našom energijom, s našom vibracijom. Znači, mi bukvalno ne poznajemo sebe, idemo kroz život onako po automatizmu. Sve ispunjavamo tuđe očekivanja, tuđe želje, tuđe energije. Bukvalno prihvatamo sve tuđe i zaboravimo ono što si ti rekla na početku. Znači, bukvalno mi znamo na početku svog života ko smo i šta smo. Kad smo deca, deca najbolje znaju i šta hoće, i šta sanjaju, i šta žele. I ona u momentu žele to da dobiju. Ali vremenom u toku života mi toliko zaboravimo ko smo, šta su naše vrednosti. I kad tih stvari krenemo da se prisećamo i kad krenemo da živimo u skladu sa našim vrednostima, ljudi moji, čitav naš život i mi se preobražavamo. Znači, mi se bukvalno onda menjamo i fizički i psihički i u svakom smislu se menjamo. Problem je što se mnogi ljudi boje promjena. A to vam priča osoba koja 20 godina imala dugu kosu do pojasa, koja nikad u životu nije smjela ni da učini najmanju moguću promjenicu. Znači, ja sam bila onako, samo, ajde, meni je lepo tu gde sam, šta sam, ne moram ja da se menjam, zašto bi se menjala, meni je ovako divno. A kad spoznate koliko još divnije može da vam bude, onda ćete da spoznate u kakvom ste, kakvo ste blato zapravo nazivali komforom. E, to je ono nešto veličanstveno. Kad krenete da vidite koliko su te promjene divne. I ono, mnogi ljudi kažu promjene su bolne, rast je bolan. Tako je, može da bude, ali ne mora. Nije uvijek svaka promjena bolna. Promjene mogu da budu i toliko divne i sa toliko zahvalnosti da ispratite te vaše promjene. I, a to mi se isto, Aki, mnogo dopalo što si ti rekla. Ja isto u to verujem da mi od ove zemlje stvarno možemo da napravimo jedan svetionik i da smo zato i to. Da bukvalno svojim životima da obasjamo, ja to često volim da kažem, da svojim životima obasjamo i svoj put i puteve onih koji tek treba da prođu taj deo puta. I to je toliko divno. I znaš ono, niko nije to što si isto ti rekla, niko nije samo učitelj i samo učenik. Evo večeras koliko sam ja divnih stvari čula od tebe, ja sam se više puta onako naježila skroz, a više puta si i rekla bukvalno ono što ja želim da živim i one i mnoge stvari koje već živim. I to je naša misija, stvarno bukvalno da budemo svetionici i da ne dozvolimo da se to svetlo iz svetionika nikada da se ne ugasi. Tako je. Jeste, i meni je drago da imamo ove mogućnosti da možemo ovako da pričamo, da se spajamo, nebitno je da li je neko iz Beograda ili odakle je, znači prosto da možemo ovako da se družimo na ovaj način. I zaista hvala onome što je ovo sve kreirao, zaista. I ja volim da slušam zanimljive stvari, ja volim da slušam nekoga zaista ima šta da kaže, da mi inspiriše, ali ima i onih nekih razgovora koji vam možda deluju da vam nisu inspirativni, a u stvari možda i odatle možemo svašta nešto da naučimo. Nešto će da nas dotakne. I svaki razgovor u stvari nas vodi nečemu. Ali kad malo bolje razmislimo, nismo mi uvek svesni svoje nesvesti. Zaista nismo. I dok neke stvari osvestimo, onda shvatimo nakon nekog vremena, jo, zašto sam se ja oko ovoga nervirala? Pa, nervirao, ovo je tako bez veze. Ja, u šta sam ja utrošio energiju? Naprimjer, ja sam pre nekoliko godina sebi sama napravila vitiligo. Šta sam radila? Otišla sam na more sa nekim drugaricama. Jednostavno, one su po mom nekom viđenju nisu bile okej prema svemu onome što smo se mi dogovorile. I nema veze, prosto bilo i prošlo, ali ja sam se u to vreme jela iznutra,
bilo mi je krivo i onda kad sam se vratila sa mora, dobila sam vitiligo od stresa. Onda sam rekla, naravno, nisam znala ništa o ovome. U stvari, moja duša je znala, ali i ja nisam znala da razmišljam ranije i u suštini ja njih ošte sada ne osuđujem. One ošte nisu krive, one su me samo žarnule da bi ja jednostavno osvestila sve ovo. I onda sam rekla, pa dobro, bilo je i prošlo, vitiligo je nebitan sad. Mislim, to se ni ne vidi kod mene. Mnogi me pitaju kao, gde je tvoj vitiligo? Ja neko, dobro. Isto mi se desilo kad sam bila dete, nosila sam protezu gornju i donju i dok sam je skinula nakon 8 godina, ja da se pohvalim da sam skinula protezu, kako je to veličanstveni događaj posle 8 godina i onako me svi gledaju kao, pa si ti ošto nosila protezu? Hej, gledam ovako, je rekao, vidite, znači uopšte te, ajde reći ću mane, od vašeg sjaja ljudi ne vide. Znači, ja sam samo primer. Zaista ne vide, pitaju me ljudi, a dobro, koji vitiligo? I ono stanem i kažem, pa dobro, samo ga ja vidim, izgleda. Znači, te fizičke mane, koje realno nisu ni mane, uopšte nije važno, vitiligo ili akne, ili mislim, to je sve prolazno, sve to može da se reši. Duša ne može. I ono što sam snimila pre neki dan, koliko je važno da energija bude na visokom nivou. Ja znam, dok smo nas dve dogovarale ovo druženje, ovom minut dva što smo se dogovorile, ja sam baš imala neku dobru energiju, baš sam bila onako pozitivna, super. Znači, bitna je ta visoka vibracija. Jer kad smo na njoj, sve postoji, znači za sve postoji rešenje i postoje izazovi. Kada je niska vibracija i kad su sve problemi, onda tu ne da nema rešenja, nego zid. I nema ni podrške, ne čujemo da nam neko pomaže, ne vidimo. Znači, moram da pomognem ja svojim razmišljanjem, pa će doći onda neko, pa će mi dati vetar u leđe ili će da uradi za mene, ili ćemo da uradimo neki razgovor, ili će da uradi energiju, šta god. Ali moram sama da donesem odluku da ja želim pomoć, ne mogu sama. A šta sam ja upravo za pomoć htjela da kažem? Mnogi ljudi, evo to što ti kažeš, prvo treba da osvestimo da nam je pomoć potrebna. Mnogi ljudi su više ego veliki i nikad ne bi prvo priznali da imaju problem. To je prvi problem. Pa onda i kad priznaju da imaju problem, onda je na još veći problem da se zatraži pomoć. A ljudi moji, verujte mi, svako jedva čeka da pruži pomoć. To vam znači odgovorno tvrdim, koji god da je čovjek, znači mogu da budu na nekim ogromnim pozicijama, sa titulama nekim tamo, mogu da se bave raznoraznim energetskim radovima, pa se može desiti i ne znam da osoba finansijski nije u mogućnosti da plati neki tretman ili neku pomoć ili nešto. Verujte mi, ajde da ne kažem 100%, ali 98% ljudi će kada im se vi iskreno iz duše obratite za pomoć i kažete, ne znam, nisam u mogućnosti finansijski to da ispratim, 98% ljudi će vam pomoći onako čiste duše, čista srca, jer verujte mi, ljudi žele da pomognu. Izvini, mogu samo nešto da kažem. Da, upravo ovo što si rekla, žele da pomognu, a oni što žele da vam uzmu samo novac u smislu, to je cena njihova i ništa i drugo ne zanima, da li oni jesu pravi? To je veliko pitanje. Znači, mora da postoji neka razmena, to je energija, da se odmah razumemo. Znači, niko ne naplaćuje svoj dar, zato što ljudi odmah misle, a ona naplaćuje svoj dar, to se ne naplaćuje. Ne. Znači, pre svega, kada odete u radnju za hleb, morate da ga platite, niko džabe neće dati. Ili ako vam da, svaka čast, imali ste sreće. Za sve vam treba novac. Novac je energija, ok? I ako ja dajem božansku energiju, stvari ona ide kroz mene, dajem je vama. Znači, prosto mora da postoji neka energetska razmena. Neko će da plati zaista onoliko, onoliko ste mu vi rekli. Neko će prosto, nema,
ali želi pomoć. I što sad, nemaš i ja da ti ne pomognem? Pa to je jednako budalaštini, ja to ne mogu da uradim. Jednostavno želim, pa će to neko nekada da vrednuje, Bog vidi sve. I decit, znači, to je podrška. Ja ne mogu da svašta ljudi znaju da rade, imaju svoju cenu, neku koja je abnormalna, iskreno, neću da ulazim u nečije razmišljanje, ali po mom osjećaju to je abnormalno za pomoć, a to nije dar što radiš. Znači, prosto ja gledam kada neko nema, nije u mogućnosti, jednostavno ta energija novca mu ne ide dobro, ne protiče. I sad ja ne mogu da očekujem da taj neko meni plati ako ima tu blokadu. Daj bilo šta, 100 dinara, 100 dinara razmena mora samo, da, zato što je to energija, primanje, davanje, primanje, davanje. Jer ako samo jedan daje, blokira i sebe i onu drugu osobu. Znači to je ljudi energija. I, ili ako neko želi da vam daruje, da li razgovor, da li energiju, energetski rad, prihvatite. Prihvatite, to neko daje sa ljubavom. Eto, izvini, molim te što sam te prekinala, ali morala sam. Ništa, mi smo se i dogovorile, znate, ja i Jaki radimo na veoma sličan način. Znači, nismo pravile nikakve ovamo dogovore, ne znam, definicije, nismo pravile govore, nismo političari, i ja i ona smo osobe koje sve što rade, rade ovako iz srca, iz duše, u nameri da vam što više pomognemo i što više stvari da osvestimo. A na ovaj način ne osvešćujemo samo mi vama neke stvari, nego i mi, zato vam kažem isto, obratite pažnju šta pričate drugim ljudima. Nekad iz nas izađu neke stvari, mi prosto se čudimo, jer sam ovo ja rekao. A često zapravo i ne kažemo mi neke stvari, nego dobijamo neke informacije. Samo treba malo više da slušamo i sebe i druge. To je isto jedna od poruka koju večeras želim da vam prenesem. Jer često isto neke duše vape za pomoć, a mi ih jednostavno ne čujemo. Jer prestali smo, ljudi moji, da slušamo jedne druge. To je isto jedna od stvari koja donosi toliko zla ovome svetu. Ne čujemo jedni druge, ne čujemo vapaje, ne čujemo. Znači, nekad osoba neće rečima reći treba mi tvoja pomoć, ali će vas bukvalno pogledati na takav način gde će njene oči bukvalno da govore meni treba tvoja pomoć. A vi ćete, ne znam, zbog nekog zastora na očima ili zbog samih onih dolara ili eura ispred očiju, nećete da vidite taj vapaj. A toliko ste možda u tom momentu potrebni toj osobi. Želim da se podsjetimo da malo više i bolje čujemo, da malo bolje gledamo, da ova čula koja su nam data, da nekako ih malo bolje i pametnije koristimo. Kao da su nam otupela čula, kao da nam je srce nekako postalo grublje. A ja i Jaki želimo da vas podsjetimo sve te stvari, sve te darove koje imamo. Znači, neki ljudi, svi mi imamo darove. Nije, neko ima možda malo više, neko malo manje. A neki ljudi se toliko osjećaju kao da malo vrede, kao da oni nisu značajni. A ja kažem svakom čoveku, svako je dovoljan baš takav kakav jeste. I svako je ovom svetu potreban u ovom momentu sa tim karakteristikama koje ima. A radom na sebi, mi smo sve bolji i bolji ljudi i sve više i bolje možemo služiti drugima i možemo ovu planetu zaista da učinimo boljom. Jeste, te neke duhovne mudrosti neko vidi, neko ne. I ja bi nekako zaista htela da ljudi malo više vrednuju sebe, ali i one druge oko sebe. Zato što smo mi zaista vredna bića, jer da nismo ne bi bili ovde na planeti Zemlji. I svako od nas ima svoju misiju, svoju svrhu. Nije svrha u današnje vreme da svi budu treneri,
da se bave energetskim radom. Zaista nije, ali to je sada popularno, to je ultra, ultra popularno. Ja se nadam da se slažeš, Tanja, to je mega zanimanje sada. Ja sam jednostavno svoj dar osvestila kada mi otac umro. Zaista, bilo mi je od uvek zanimljivo sve to, psihologija, energija i sve, ali možda sam ja, mislim, ne možda, ja sam zasigurno dar imala dok sam se rodila, ali nije bilo vreme. Kada je moj otac otišao na nebo, jednostavno, on je mi dao taj vetar u leđa da se bavim anđelima. Ja sam to u knjizi opisala, san jedan za stazu anđela i to je bilo neverovatno. Znam da sam ispravnom stazom krenula. Bitno je da pratimo svoje osjećaje. Niko ne zna bolje od nas. Zaista niko ne zna. Ne zna, ne osjeća bolje od nas. Ja moram da osjetim nečiju energiju da bi, na primjer, ovu emisiju kreirala. Jednostavno, ne mogu dve iste energije da ne uspeju. Jednostavno, to je nemoguće. Ali i one energije što nisu u skladu sa nama, ne moramo da mislimo da su loše. Jednostavno, nisu samo u skladu sa nama. Nije ta vibracija u skladu sa nama. Ja ne smatram da postoje loši ljudi. Postoje oni manje dobri. No, oni što manje žele da se osveste, da manje spoznaju. Jednostavno, ljudi neki ne žele to. Žive u svojim problemima, žive u svojim brigama, u svojim mislima i oni žive u svojoj zoni udobnosti. Jer zaista smatram, kada ti nešto smeta, onda to i promeniš. Ako ne promeniš, onda ti i ne smeta. I to je dokazano da je istina. Zato što se mi ufuramo u neke svoje fazone, u neka svoja uverenja i pričamo neku priču koja nema veze sa životom, ali to kao mi nešto živimo. Ili sretnemo nekog na ulici, obavezno ide dobar dan, jao jeste dobro. Nit čujemo da li je ta osoba dobro, ona nam je odgovorila, mi odgovaramo po automatizmu da smo dobro i to dalje, da smo zaista dobro i dalje ta osoba dobro, nemamo pojma. Znači, ili kad se upoznajemo s nekim, obično svoje samo ime zapamtimo, zato što slušamo samo svoj mozak. Mi smo ljudi, no i smo jednostavno isto svetlosna bića, samo nečije svetlo jače sija od nekog drugog i to je tako. Znači, zato imamo nekoga, ajde tako ću reći, možda je bolje naštelovo svoju energiju od nekog drugog, ali to je isto sloboda izbora. Svako ima prava da se šteluje onako po svom izboru. Isto vam je i sa radiostanicom. Ova radiostanica mi prija, ova mi ne prija. Znači, štelujemo se, bitno je to štelovanje. I štelovanje je to fino, onako, nežno. Ne možemo samo da okrenemo stanicu, ne. Moramo da nađemo ono što nama prija, frekvenciju. A one su sve tu slične, blizu su. Ti moraš da budeš nežan. To mi se dopalo sad što si rekla, baš sam malo pre imala takav post, baš o nežnosti, jer šta se događa, često kada ljudi pokazuju nežnost, kada pokazuju svoje emocije, prosto ljudi se zbune kad mene upoznaju i kad vide način na koji ja izražavam emocije, jer ja ih baš onako sa lakoćom izražavam i volim da izražavam, iskazujem emocije, volim da ljudima koji mi znače pokažem da ih volim, da mi je stalo do njih. Ranije sam mislila da pokazivanje emocija je odraz slabosti. Biti nežan, da to rade njanjavi ljudi, da to nije dobro, da to ne odaje dobru sliku. A sad, kako vreme prolazi i kako dozvoljavam da sve više sebe, onako, srce na dlanu i da tako idem kroz život, svi mi kažu toliko deluješ snažno, toliko imaš samopouzdanja. Zašto? Zato što se više ne bojim da će to srce biti slomljeno, biti ranjeno, biti... Znači, jednostavno, pokazivanjem svoje nežnosti, svoje ove...
svetline, svoje duše, to je jednost svog sjaja. Mislim da to što si isto malo pre rekla, a i sve više, čovjek više nije samo homo sapiens, nego homo luminos. Znači, čovjek je svetlosno biće. Evo sada, bukvalno i nauka dokazuje da smo svi mi zapravo satkani od svetlosti, od energije, da smo svi mi energija. I da jednostavno dozvolimo toj svojoj energiji da se ispolje. Zašto se ljudi razboljevaju? Zato što uguše sebe, zato što ne iskazuju emocije, zato što gutaju non stop, zato što bes ide na unutra. Baš sam skoro isto jednu rečenicu pročitala da depresija nastaje kao posljedica gutanja besa na unutra. Znači, ljudi koji često onako imaju taj bes, a ne mogu da ga ispolje, non stop je on sputan, često zapadaju u ta depresivna stanja, često zapadaju u to sivilo. I ljudi moji, evo, baš puno razgovaram sa ljudima i toliko se ta depresija, ta anksioznost, to negativno razmišljanje, toliko se to raširilo među nama da je to strašno. A ja vam kažem i garantujem da to može toliko lako da se promeni. Ali to mogu ja da vam kažem i Jaki da vam kaže i svi ljudi koji se bave bilo čime mogu to da vam kažu, ali dok vi u to ne poverujete, to neće biti vaša istina. A mi želimo da ovakvim radom, ovakvim emisijama, da vas podstaknemo da možete bolje da razmišljate. E, isto šta sam htjela da vam kažem. Kaže, Churchill je rekao, ne znam, dnevno kroz ljudski mozak prođe nekih 60.000 misli. E, kaže, jezivo je to što 95%, odnosno, kako beš, 80% tih misli su negativne. Znači, zamislite da mi dnevno imamo 50.000 negativnih misli. A kaže, još jezivije od svega toga je što su 95% tih misli ove misli od danas koje su bile i juče. Znači, juče me brinulo ovaj posao i prekjuče i nakjuče i znači i tako mi danima iste misli kroz glavu. Znači, koliko je to strašno. Dakle, nama niko ništa loše ne radi, niko nas ne povređuje. Mi smo ti koji to radimo sebi i kada to, ljudi moji, krenemo da menjamo i kada to svestimo, naši životi zaista mogu da se menjaju. I to tolikom brzinom da ćemo biti prosto u neverici kojom brzinom se mi menjajemo i kojom brzinom se naš život menja. Samim tim što počnemo da menjamo naše misli. Hvala ti na ovome, jeste, misli su moć, snaga, ali mi tu snagu ne znamo baš da upotrebljavamo pravilno. I ovo što si rekla, da, ljudi misle isto i juče i danas i sutra. I onda kad mi kaže neko, jao, ja nemam, pa ne znam šta. Pa dobro, šta nemaš u ovom momentu? Pa ne znam. Pa šta ti treba da bi sve imao u ovom momentu? Pa ništa. Pa dobro, onda zašto misliš o onome što će biti? Mislim, nekako ljudi, ja sam, znači sve ovo što vam govorim, sam sve probala na sebi. Pa zato pričam iz iskustva, ne bi pričala da je samo iz knjige, zato što teorija je jedna, praksa druga. Znači, kada ono što naučimo ne primenimo u praksi, da smo zaista naučili i primenili to kao da ništa ne znamo. Ovo što si rekla za osjećanja, za emocije, da, ljudi su naučeni, ako plačeš ti si slabić. Da li je to istina? To je velika laž. Zato što je lakše da se ne ispolje emocije, nego duša se očisti kada plače. Znači, mora da izađe negde. Kada ne izađe, ide u bolest. Ja volim otvoreno, kad mi je teško, kad mi se nešto skupi, ja se isplačem, napravim more, Akino more, ali meni uopšte nije žao, neka misli šta ko hoće, moj život i moje zdravlje je moj izbor i neću da sebi naškodim zato što nisam želala da ispolim. I jako iskreno i otvoreno kažem svima i u radu sa ljudima, ne mogu ja da uvijam, da kažem, bit će sve u redu ako jednostavno ne osjećam
da će sada biti sve u redu sa tim načinom života. Jer nikoga ne želim da osporavam zato što misli nešto što mu ne radi dobro. Znači, vrtiš stalno istu misao, živiš u zoni udobnosti kada ti je okej, okay, znači nije ti odlično, nije ti ni dobro, nego okej je. Znači, moramo da izađemo iz te zone udobnosti i promena jeste bezbedna. Nije nam lako da promenimo, ali zaista jeste bezbedno. I bitno je da se te emocije ispoljavaju. Znači, da kad mi je teško, kada želim nekom nešto da kažem, kažite, ne uvijajte u mašnice, da ne bi povredila. Skrivanjem istine povređujemo određenu osobu. I to neka vam bude jasno, zato što je zaista tako. A misli možemo da uposlimo, jer misli jesu bukvalno kao raskrsnica, gomila automobila po toj raskrsnici i onda mislimo da je haos. Na raskrsnici u suštini je sve u savršenom redu i savršeno uređeno. Znači, umesto što brinete, radite nešto što će da vam doprinese, gledate neki video, radite zahvalnost, radite afirmacije, moram da ulovim svoju misao, ja mislim negativno, hajde čekaj, naravno da je život EKG, ne može sve da bude uvek odlično i savršeno, ali ako već biste teli da brinete, bolje da nečiju brigu brinete i na tome da zaradite pare, ali tako, ja ću sad malo da se našalim, brinem za vas pa neku cenu date. Mislim, ako već želite da uložite ceo jedan dan da brinete, pa onda napravite agenciju za brigu pa iskoristite to. Mislim, ja se sada šalim. Ali jednu damu ja sam skoro upitala, ona je devojka, kažem ja njoj, pa dobro, što ne radiš, ne znam šta je njen dar, nešto kreativno da radi, pa kao nemam vremena. Pa je rekao, pa dobro, šta radiš? Kaže, pa brinem. Nemam vremena jer brinem. Jedna sam ovako rekla, aha, znači stanje je kod ljudi alarmantno zato što oni nemaju vremena jer brinu. Znači ti nemaš vremena ništa drugo da radiš nego razmišljaš šta će da se desi kada se probudiš. I ovo što si rekla za depresiju, anksioznost, mnogi ljudi uđu u ta stanja zato što im je nekad neko rekao, jao pa ti si depresivna. Da li je to uopšte depresija? Znači, uopšte slušam svoj osjećaj ili anksioznost, neko ti je rekao. Pa neko može da ti kaže, ne znam da je nebo zeleno, pa ćeš poverovati. Prečesto mi upravo to radimo, preuzimamo tuđe mišljenja kao svoje. To je isto, to se i meni događalo, tuđe uverenje i onda bukvalno zbunjeni smo mi. Šta bi trebalo da radimo? Evo čisto jedna moja preporuka. Da bar 10 minuta dnevno, a znači tih 10 minuta na WC šolji možete da izdvojite. Ne možete da mi kažete da nemate 10 minuta. Da vodimo račun. Jedina briga koju treba da vodimo je briga o našem životu. Ko smo mi, gde smo, šta želimo, gde želimo da odemo, šta želimo da budemo. Da jednostavno posvetimo vreme sebi. Mi se bavimo, ne znam, politikom, bavimo se šta je komšika danas spremala za ručak, bavimo se toliko nebitnim stvar, ko je koji status napisao, ko se s kim posvađao, kakve je ceca obukla haljine ili šta već. Znači, toliko nebitnim stvarima. A najbitnija stvar kojom treba da se bavimo, evo, budite iskreni prema sebi. Kada ste odvojili zadnji put vreme za sebe i da razmišljate o sebi, o svom životu, da postavite sebi važna pitanja, kakva ste vi osoba, koje su vaše vrednosti, šta je vama važno u životu. To su toliko važna pitanja, pitanja za osvješćivanje sebe. I znate šta, događalo mi se evo sada radeći puno sa ljudima, kad pitam osobu ko si ti i onda osoba mi odgovore, ne znam, ja sam majka tog i tog deteta, ja radim tu i tu, ja kažem ne pitam čime se baviš, koji posao radiš, što razumem da si majka kao i puno drugih majke, nego ko si ti kada si sama,
kad se svetla pogase, kad ne bruji televizor, kad nema muzike, kad ostaneš sama sa sobom ili sam sa sobom i da zapitaš sebe ko si ti. Verujte mi, i ja do relativno skoro, ja nisam umela na to pitanje da odgovorim, ali što više i duže se traga za tim odgovorom, bukvalno otkriva nam se kao puzzle, delić po delić. I nemojte da se obeshrabrite što možda u ovom momentu nemate pojma ko ste. Shvatite da ste, ne znam, završili fakultet koji je mama htjela, ili ste, ne znam, uradili nešto jer je tata to hteo, ili ste uradili ovako jer je partner to očekivao od vas, ili deca od vas očekuju ovo. Ne, zapitajte se ko ste vi zaista. Jao, kakvi će tu odgovori krenuti da izlaze, koliko će tu plakanja biti kad počnete da osvešćujete koliko vaš život nije zapravo vaš. Ali i to je dobra polazna tačka da osvestite, dobro, ovo nije moje, pa da ga zbacite, ovo nije moje. I onda kad krenete da ljuštite kao luka, da skidate slojeve sa vas i da krenu suze, i to što Aki kaže, predivno je plakati. Plačemo da bismo bistrijim očima gledali na svet. Zaista jeste tako. Ne plašite se da ispoljite tu svoju slabost. Nije to uopšte slabost. To je baš jačina ličnosti da spozna sebe i da krene dobro, u redu. Sad si tu, ja kažem isto onako, sad kad si na dnu, odlično, bar imaš čvrst oslonac da se odbaciš kao u bazenu kad si na dnu i kad kreneš na gore. Odlično, dotako si dno, a sad udahni duboko i pravac gore. Jeste, upravo je važno da to osvestimo šta možemo. I ono što si rekla, želim, da ja sebe nekada u tim mislima, jao, ja želim, a onda shvatim, aha, ako ja nešto želim, ja to nemam. U stvari, mi sve imamo u sebi. Znači, govorim rečenicu, ja jesam to što jesam, ili ja jesam magnet za dobre ljude. Ja jesam svetlost, ja jesam Aki, ja jesam tačka, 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 šta želite? Znači, prosto, šta želite? Da, šta želite? Ne što želite, to što imaš. Mi sve u svojoj auri generalno imamo. Sve ono što bismo hteli, nego samo se nismo naštelovali na tu frekvenciju i onda ne može da dođe u naš život. Jednostavno da mi to osetimo. Život je magičan. Život nije lak, se odmah razumemo, ali je jako lep. Život je zaista EKG, znači ide ovako. Jer dok si dole, u stvari jesi napravio osnovu za gore. Tu najviše učiš. Gore nećeš puno naučiti, nego ćeš gore da se zahvaljuješ za ono dole. Ljudi ne mogu da skapiraju sve to. Ne zato što nije jasno, nego ne dopire do njih, jer ta svest je jako bitna, individualna svest, prvo, lična, pa onda i sveta. Zato moramo mi da se razvijamo, i nas dve i vi, da bi ova planeta zasijala. Jer mi smo zvezde na zemlji, ljudi koji više nisu sa nama, zvezde na nebu. Jednostavno, hajde da pokušamo da volimo jedni druge, da shvatimo da je jako važno da volimo i da budemo voljeni, jer kada upitam nekoga, pa dobro, šta ti je važnije, da budeš voljen ili da voliš? Pa kao, pa sada izaberu jedno ili drugo. Pa šta ti je važnije, leva ili desna ruka? Znači, prosto ne možemo da odvajamo stvari koje jesu jako spojene. Znači, ljudi nisu svesni da u životu, kada sad izgovorim, evo sad sve ovo što sam ja pričala, ima da se odrazi u budućnosti. Na meni. Ali tako. Sve uzrok i posledica. Znači, to je sve važno, dragi moji. Eto. Izvoli, Tanja, slobodno. Dobro, ja ću još par reći pa ćemo polako da završavamo, vreme je proletelo kao što smo i znale da će da bude. A kada si rekla to da pokušamo da volimo jedni druge, ja bih da vam dam jedan savjet kako je to lakše. Kad u drugoj osobi vidite njeno unutrašnje dete,
Prvo, naravno, da spoznate svoje unutrašnje dete i da ga osvestite. Na taj način ćete moći da to unutrašnje dete vidite i kod drugih osoba, odnosno ljudsku dušu. Gledanjem drugih ljudi u oči, toliko toga ćete da vidite. Bez reči ćete toliku ljubav da osetite. I kad na taj način, kad vidite druge duše, odnosno kad vidite to dete u drugima, vama će biti mnogo lakše i da te ljude razumete i da te ljude volite. Ali isto to, nerazdvojivo je to voleti sebe, voleti druge, primati ljubav od drugih. Sve je to toliko povezano. I verujte mi, uverila sam se na sopstvenom primjeru. Šta god da želite da imate, dajte prvo to. Dajte u neograničenim količinama. Znači, ako je to ljubav, dajte ljubav i vidjet ćete, to će vam se vratiti. Možda neće uvijek da se vrati od iste osobe koje ste tu ljubav pružili, ali će vam se vratiti na hiljadu drugih načina. Jer energija je to, znači energija mora da kruži, htjeli mi to ili ne. Ti zakoni svakako važe, bez obzira da li smo mi svjesni njih ili nismo, pa bolje bi bilo da smo ih svjesni. Znači, šta god želite da dobijete, dajte. Šta god želite da primite, pružajte. I to je to. Hvala. Mi uopšte nismo gledali što su ljudi napisali na chatu. Nismo stigli. Ja se izvinjavam svima i hvala što ste bili deo ovog live uključenja ove emisije. Uopšte nije bitan naziv. Mi ćemo se, nas dve ćemo verovatno da pravimo i sljedeće nedelje neku emisiju, ako se slažeš, nešto novo, nešto drugačije, eto malo, zato što su energije divne, sjajne i mislim da to nas dve možemo da iznesemo. Naravno, da se svim ovim damama i gospodi zahvalimo što su pratili, zaista vam hvala, ste zadovoljni ovom emisijom, najde da vidimo dok se ne odjavimo, jeste zadovoljni ovim što smo radili, jeste razumeli reč podrška i razumevanje. U stvari, uopšte u nekom razgovoru nije važna tema. Znači, ona nam je ono samo alfa da započnemo, a omega bude sasvim nešto drugo. U stvari, sve iz nas je izlazilo ono što smo smatrale da je bitno i neophodno. Hvala što si bila deo nove emisije, zaista ti hvala, zato što si jedna divna, jako zanimljiva duša, emotivna, osjećajna i suptilna, i hvala na tome. I naravno, svašta možemo još novo nas dve da kreiramo. I ja želim da ti se od srca zahvalim na ovom zajedničkom ko-kreiranju i, kako si ti rekla, emisija. Zaista jeste bila emisija, jer smo sve vreme emitovale jednu divnu energiju, što kroz reči, što kroz gestove, što kroz nameru koju smo želele ljudima da prenesemo. Ja sam zaista zahvalna i stvarno mi je srce puno što smo ovo uradile na ovakav način. I hvala svima koji su nam večeras poklonili svoje vreme i koji su bili deo ovog putovanja, a bit će ih još. Hvala ljudi još jednom i hvala Aki. Volim te. Hvala ti puno. Evo ljubav od mene za tebe i za ove divne ljude. Hvala što su nam dali ove večeri podršku, oni su nama dali podršku i jesmo emitovali energiju, zato što reči su energija, mahanje rukama je također energija, osmeh je energija. Mislim da ćete nakon ove emisije da se osjećate bolje i da ćete da spavate kao bebe i da će nedelja da započne nasmejano, pozitivno sa vašima u domu, da zaista darujete ljubav, da budete ljubav i da primite ljubav, zato što je sve jednako važno. Volimo vas, Tanja i ja, do novog uključenja koje će biti zasigurno sljedeće nedelje, ne sumnjam, zato što mislim da ćete vi ovo zatražiti. I obavezno nam napišite u inbox ili gdje mogu sve da nam napišu, na stranici, da li vam je ovo zanimljivo, predlog za novu temu, slobodno nam napišite, jedno ili drugo je nebitno, mi ćemo to da razmenimo. I ako vam je ovo sve bilo zanimljivo, bilo vam je vetar u leđa,
delite sa vašim prijateljima, da prosto znaju da mogu i na ovaj način da se razvijaju i da osveste možda neke stvari koje nisu još uvek, jer nekada je dovoljna samo jedna reč. Ako imaš još nešto, dodaj slobodno. Imam samo još nešto da dodam, a to je ovo. Hvala, evo, da širimo ljubav, hajmo svi, mi vas ne možemo da vidimo, ali vi nas možete, širimo ljubav zajedno, volimo jedni druge i hvala vam još jednom i svako dobro, laku noć. Zdravo!